Pozdrav narode, Quick Note, specijalna edicija, specijalna filmska mini, edicija. Specijalno opet filmsko, ali mini izdanje. Da, nismo gledali ponovo Warcraft, ne brinite. Gledali smo ga da. Ali Warcraft je mnogo cool i treba da ga gledate, nije poenta film. Da, pričamo ne. O tom filmu što pišu titlu dole. Da, već se pročitali stvari o čemu je ovaj epizoda, tako da ovaj... Znate, vjerojatno znate što ćemo da kažemo o njoj. Novi Ninja Kornjače film, ili Michael Bay The Movie. The Explosions! Obviously. Da, i Mega Fox. Mega Fox, da. Ništa bez nje. Da, okej, okay. Gledali smo film juče, imamo... Prekiče, kako da ste gledali... Kako da ste gledali, gledali smo ga ove nedelje i... Wow, okej, okay, ali moramo da ga... Mogu da ga svestim u jednu reč, a to je zašto? But why? Da, upravo to. Ryan Reynolds je imao jednu jako lepu rečenicu, svi znamo, but why? But why? Ja ću prvo nešto odmah da jedno onako... Da otvorim dušu. Ajde. Našim slušalacima, gledalcima, pionirima i pionirkama kod kuće. Imaš Ninja Kofernjače, priznaj. Ne, ali sam želao da imam to odrođe. Da to imam, ali sam imao video kasete kao klinac. Ja nisam gledao prethodni film. Au, okej. Okay. Propustio gledao si ništa. Gledao sam ga u isečacima i bilo mi je previše već. Bilo mi je odvratno. Odgledao da sam moj film nisam... U jednom momentu sam imao želju da izađem iz sale, ali nisam... U tome istrajao. Ispuštao si mene kao kolegu da ne odeš i da me ne ostaviš tamo na cedilu. Hvala ti. Ali ostao sam do kraja i nije toliko užasan kao što sam mislio da će biti. Eto, rekao. Osim... Problem je meni što film ima momente gde si ono... But why? Da. Imaju neke usiljene momente usiljenog humora. Koji su usiljeni. Da, i onda momente gde se mi smijemo u filmu kada ne treba da se smijemo, jer je... Da. Da li me zezaš, da li to ovo stvarno uradili, otprilike taj moment. Da, to je to. To smo i baš pomenuli nakon što smo gledali film. Jel je, zezaj su stvarno ovo rade? Da. Jel onda rekao ono što sam ja čuo? Ja. Jel mora tako kamera? Aha. Zar je ručak nebitan? Ajde da krenemo. Ajmo redom. Prvo dobre stvari, pošto ima par dobrih stvari. Ima dobrih stvari. Vratili su Shreddera u njegov... Shredderski odelo, minus ljubičasto toga i ono sve. On se zove Sekač. Da. Ili ako ste gledali hrvatski titul Ninja Kornjače, Strugalo. Strugalo. Vjerojatno je Strugalo. Jo, dajte mi bolje. Ali, onda... vratili su ga, jedna isto bitna stvar, Ninja Kornjače se odmah pojavljuju. Da. Pošto u prethodnom filmu, koliko bi još pola sata ih nema. Da, tako ne bi. Ima li negde bio counter kao... Koliko gledaš film, Ninja Kornjače, aha, nema ih opet. Mada, i ovdje imaš toliko nekih nepotrebnih scena sa, da kažemo, ljudima, i ono, nevezano van Kornjača, da opet ima momenti kada ono baš, ja mislim da će biti ono, koliko zapravo u filmu nema Kornjača, ono, i seče. Da, pošto smo čuli posle komentare da je bilo kao, pa, malo je kao da je bio niži budžet, jer često nema Kornjača. Opet, baš ono, skreće pažnju sa njih na dosta stvari i na dosta drugih na ljudi. Na sporene likove, na nove likove, na... E sad, ima tu i sad nekih momenta kao ako ste gledali... Taj film ne zna koga cilja, mislim da to je najveći problem sa filmom. Da, problem je filma jeste što jer... pokušali su da ga naprave kao Dark and Gritty ko prvi deo. Mislim, Dark and Gritty nema to veze s razom. Okej, Strip Ninja Warrior jeste bio Dark... Ne, ali ono je bio Dark and Gritty sa glupim forama, tako da to... Nije bilo to. Da. A drugi film su pokušali da naprave sa kombinacijom onog slapstika koji je bio u filmu crtanima iz 80-ih koji su mi matori gledali i klinci ne znaju šta je to, nema veze. Da. Pustite RTB Ninja Kornjače, mislim da nalazi se na YouTube. Da. Sa svim onim spektakularnim sinhronizacijom. I to su pokušali da ubace u ovako moderni film. I to nije uspelo toliko koliko su oni očekivali. Mislim, evo, još jedna dobra stvar. Stvari u tome što meni lično, humor u starim Ninja Kornjačama nije bio toliko loš. Da. To je humor koji je malo preživio svoje vreme. Pa ne, gledao sam ih nedavno nešto. Da, nisam sada ispočetka se gledao, sam bacim porovno pogled na to, imam ih na DVD oko kuće. I neka sve tamo. I što rekao sam im na YouTube-u, ali... To je humor koji nije bio toliko vezan za to vreme, a ovo je malo jeste. Aha, i tako. Memes, do you have memes? Ja have memes. Zato što to... Dobro, drugi pozitivne stvari, Bebop i Rocksteady su Bebop i Rocksteady. O, da. I realno... Sa plus malo ono 18 plus jokova, par komada. Evo to hoću da kažem, film ne zna komu, ne zna koga hoće cilja za publiku, hoće malo gađa... E, kao ovaj film za klince, ali onda smo vidjeli klince u bioskopu koji su klinac izašao na svijet filma. Jer bilo mu dosadno. Posle pola.
Jer mu je bilo dosadno, kao, bukvalno gledam red ispred sebe, dečko igra se sa telefonom i sedi pored svoje majke i u jednom momentu, hoćemo napolje, hoćemo, ćao. Bilo je iza nas isto, recimo, par nekih klinaca koji su komentarisali koliko je film preteran. Kad neko komentarišu koliko je film preteran. Mislim, deca od 11-12 godina koja su apsolutno svjesna da neko ko je udario leđima u vrata, trebalo bi da slome kičmu. Da, otprilike nema šanse da to preživi. Da. Ono, a opet ima nekih tih, opet ima naravno Megan Fox i kadriranje Megan Fox. Čekaj. Megan Fox koju skoro skidaju, skoro gol u prvih 5 minuta filma. Da, i to. Prvo što ima... Koji nestaju pantalone, onako, otprilike mid-cut, ono, to je fenomenalno. Ima jedna scena negdje na početku kad on kao da bi se... Da bi se Megan stopila Fox, sa tajni agent. Megan da, Fox, da, tajni agent. Da, koliko... Zona sumraka. Ne. Zona sumraka, treći oko, ne bi smislili tako dobar naziv. Ne, Megan Fox, ne, tajni agent. Trostruki tajni agent u toj sceni. U svakom slučaju, Dena, žena, pojma. Ulazi kada bi se stopila u grupu neku šiparica koje su sve naravno schoolgirls u suknjama, ali se imaju 18+. Ona kao ide i kako uzima tu suknjicu, kao zakači je i ona pre, naravno veže majicu, da naravno kadari, naravno da pupak. Aha. I sve, mislim, dobro, žensko je, ali kako film za klince ili nije. Ja mislim da ona ima obavezu... I onda, onda sad vidite da ona pre toga ima pantalone. Jep. Ali u preseče sekundi u kojoj se promeni kadar, te pantalone nestanu. Puf! Ona je ninja, ona je bolje ninja od svih ovih ostalih. Pa realno da, mislim sigurno da ovi ono, polupaju pola grama. Ne, mada ono, ninja. Verujem da brate, ona ima ugovornu obavezu da je ona skidaju tako ono, pa, u svaku filmu. Moguće, da. No, što je još jedna stvar koju sam primetio, što zapravo je u poređenju sa, mislim, čak sa prethodnim filmom, jeste da su ninja kornjače, to je kornjače same po sami, sebi, da, su drugačije odrađene malo. U prethodnom delu, ako se ne varam, što je bio previše bračno. Da, svetliji je film. Može da se vidi nešto. Sve se vidi lepo. Pošto je po danu, glavno. Da, mislim... Što ne znam, da, dobar deo film je po danu. I to, i po džungli sve, ali recimo... bili su mnogo mračniji, izgledali su mnogo čudovišnije, strašnije. Da, nisu nekako bili isto. M što su, da kažemo, normalnije malo izgledaju, M su promenili dizajn sva četiri braće, da tako kažem, i malo ih učinili jedinstvenim. Rafaelo se vidi da je stvarno grmalj od kornjače, od čoveka. Michelangelo se vidi da je onako baby face sam... surfer. Da, on čak mislim da ima surfboard. Svi imaju pantalone, da. To je još jedna stvar. Kao, sve kornjače imaju pantalone i to je tako weird. Okej, okay, link u opisu. Šta scientifically accurate Ninja Turtles. Ne. Okej, okay, googlajte. Nije ne. U opisu, googlajte. O Bože. Ali samo zašto... To stavljanje da je ninja kornjače u pantalone izgleda, svima koji su vidjeli taj sprdnja trailer za crtač... I svi koji su izgleda... vidjeli zapravo... I svi koji su zapravo vidjeli ono... Pa, pravu ninja, gledali, pravu kornjače. Ono, i sve ninja kornjače, ono, pre toga im je to da, čudno. Da. Ali, da. Sami likovi su zanimljivi. Meni neko, onako, podnošljiviji su... Nije preterivanje, Michelangelo i dalje preterivanje. Apsolutno. Michelangelo i dalje preterivanje. Rafaelo i dalje. Splinter ništa nije radio ceo film. Rafaelo isto dosadan. Da, Splinter imao tipa 5 rečenica za ceo film. Remakeovali su kompletno, mislim, priču iz prethodnog filma, a to je kao, isto, ja mislim da će rade u svim filmovima, kao, oni se posvađaju, oni ne mogu da rade zajedno, to. Oni treba da rade zajedno nikad i onda na kraju rade zajedno. Nikad u crtači to nisam, znači, crtani film koji ima 70-80 epizode, mislim da imaju jednu ili dve epizode koje su bile taj moment kao. Leonardo, svi se ljuti našli na Leonarda, mislim, pobogu. Znači, ovo je ono, pokrivaju ga u manje više svim ono novim interacijama i to više da. Puta, kao, brate, braća su, ne treba, kao... Toliko su opsednuti time da kao, ali vi ste braća, vi morate da budete zajedno, pa dobro, kao ljudi koji znaju taj izvorni materijal, jer gledaju trenutno crtež Nickelodeonu, što je još najluđe znači, od svega komplet, toga. Kompletno film... Znaju da ne funkcioniše tako, ali... Kao, kompletno je film, ono, manje više promašio... publiku, jer ne zna koja mu je publika. Kada ponovo ih uvodi u celu priču, i svaki put je kada ponovo uvodi, i svaki put mi se, i čini se da i u ovom filmu oni pokušavaju toliko da uguraju neke stvari. Da, previše stvari, a onda ne znaju šta njima šta će da rade. Casey Jones da. Se pojavlja u filmu. Ili ti, ne pojavlja se Casey Jones. Ne, to je
Oliver Queen ili ti Arrow, ili ti Green Arrow. Da, to je to. To isto znači, kako komentarisu, lik je sve vreme bio u toj ulozi. Lik sve vreme bio u toj ulozi, samo je bio još iritantni, i to stvarno iritantan. Okay. Drugo, nije se ni obrio čovjek u odnosu na ono što je u Arrow, znači, apsolutno se nije potrudio da se obrije. Pa car. Pa znači, dobro, ovo je bilo pauza od nedelju dana da snimi i, ovo, i to je to, od djubre da, i da nastavi dalje. I to što, vrate, u filmu se pojavljaju sa svojom maskom u tehnički jednoj sceni. Mislim, posle toga ga ima, da. Ali ono je bez maske, bez ičeg, kao, zašto, vrate? I čini mi se nekako da prosto taj lik je kao, oni ga inače najavljuju u filmu više puta, agente, to jest, officer, policaj, Jones, pominju to, je kao, a kako si ti, ja sam Casey Jones, sad oni vrlo čekaju da će publika biti, ništa. Ali publika je bio, pa da. Da. Jao kao, to je pandur koji je, zamislite, voli hokej. Ko drugi još ninja kornjača bavi hokej? Još jedan od poznatih glumaca, neće sigurno da bude, brate, da se pojavi 5 minuta i danas. Pa naravno, pritom da bitan glumac i konstantno kadriraju, znači on je bitan, a i ko je, ako ste pročitali sinopsis filma, pregledanja filma, znate što će da bude. Druga stvar, Shredder, iako su, da kažemo, napravili ga da izgleda kao Shredder, onog prastari, sa sve onog glupovim da helmetom da, i sve. Jedva se pojavio u filmu. Da, i baš je neiskorišćen, ne radi ništa. Apsolutno neiskorišćen. Onda, da spoilujemo ko je, da kažemo, Ultimate Villain. Pa, zato što mislim da ima u svom promo traileru, da. Krang, koji se pojavlja na početku, biva preterano iritantan, čak i za krangovski, što se meni tiče. Da, i čak nema ono, Krang, Shredder, ugađa, nema to. Na kraju se fajtuju s njim i veoma lako pobede, veoma, pa, u odnosu na šta. Da, oni realno nikada u stvari Tatashi ne pobede, ono, baš pobede. Da, sabiju, omruju, palnuju, i kikuju ga sa servera. Ali recimo njegov dizajn je relativno cool i kako jeste. On funkcioniše sa telom je mnogo bolje određeno. Cool je i uopšteno CG koji koriste iz njega baš dobar. Da, on i Tehnodrom koji su ukrali iz crtače koji ono kao dobro, uzeli stika, isto je to postajeno. Sa sve oko mori na vrhu. Ali mi se čini da ta druga polovina filma je problem, i to su, dosta sam čuo dosta ljudi pre nego što sam gledao film da komentariše da prosto se film raspadne. Aha. Tada. Da, bukvalno, jao čekaj, mi smo trebali da uredimo i ovo, čekaj, trebali da stignu tamo i da se vrate, pa okej, okay, ajde brzo. O, ne, to da ne pričamo o tom mega plot hole-u gde su oni uspeli da odu do Brazila, da se vrate nazad, da se potuku u vazduhu, da se potuku ono, u džungli. Da padu niz vodu, pa da, i da se, popakuju, se opet sastave svi. I da se popakuju dve grupice, da kažemo, zlikovaca i dobrih, da. I da se vrate nazad u New York u roku od 3 sata ili koliko već su bili u drugoj grupi. Ja želim njihovu aviokompaniju, ukratko. Da. Želim da putujem kao što oni putuju. Da. Mislim, ne želim da putujem kao prtljaga, kao što oni putuju, ali... Nema veze, putovat ću kao prtljaga, samo da stignu toko brzo. Da, pa mogu stignu s drugog, jednog kraja sveta na drugi, super. Dobro, Amerika i na Ameriku. Na, dobro, da, ali opet no, to ti je puno. To je što se tiče filma, ako... ako stvarno nemate nikakve druge ideje šta da gledate, idite gledajte ovo, ono, dan kad je popust i 2D. Ako ima 3D. Mislim, 3D je onaj tipičan, 3D. Da, nemamo 3D da im pustimo, kao, ne, džaba to radiš. Nemam. Zamislite 3D, gledajte onako malo čkiljavo, ono će nam delati kod da pustika vam. Sad, to nije jedini raspad od ninja korijenača koji je bio nedavno. Ja sam imao tu mnogo veću čast. Da. Ovo je trajalo koliko? Nije li 2 sata? 2 sata. Dobro, ja sam preživao 2 sata, ti si preživao nešto mnogo duže. Ja sam igrao sad mnogo duže. Zato što je pre filma, dan 2 izvršao igra, koju sad u novom broju playa možete prečutiti opis. Nije baš dobra igra. Koju radio ni manje ni više nego Platinum Games. Koji je napravio jedno Transformers i Ghost. On je napravio Legend of Korra 2. Legend of Korra sa Ninja Korijačom, pošto Legend of Korra je smatrana kao jedna najgore njihova igra, a ovo je ponovo to. Koristili su iste, u principu, dve stvari sa Ninja Korijačom ovog mjeseca koje slobodno možete izbjegnete. Ja sam veliki fan i kolega je fan i imam u redakciji ljudi koji baš vole Ninja Korijača, ali kad je bilo da ćete idete i gledate film, ne, ali džabe. I isto je bilo za igre, niko nije htio da igra igru. Wow. Kako okay. Sam ja uzeo igru i... Zapravo si ti morao se sapleteš na taj ne, igra je naporna, dosadna je, bossovi imaju 7 linija zdravlja. Jo. Poslije nivo je ponavljanje svih prethodno 6 bossova. Okej, okay, dobro, to je samo padding. To je 42 linije zdravlja koje ti samo guliš i guliš. Dok ovi se zakucavaju zidove. Jo. Ali u suštini, ako imate klinica, ako hoće da gleda Ninja Kornjače, probajte da ubodete neku jeftiniju ili ako je dovoljno star, gledajte da idete na Warcraft ili Angry Birds.
ili Ratchet and Clank, koji kažu nije baš potpuno grozan, ali je ono cinematic iz igre. Jedna stvar koja me samo malo šokira trenutno, na Metacriticu Ninja Koriočeli imaju 10% veće ocene od Warcrafta. O bože. Znate šta mi činiti? New kit. Ili upvote. Da. A isto i s ovim videom. Ako vam se svidio, upvote. Ako vam se nije svidio, komentar ljudi, dole, zašto? Ljudi, ako hoćete da gledamo još neki filmovi, da se ovako traumiramo psihički i fizički, da. Slobodno komentarišite, pa možda preuzimati. Ponudili su. Bili su kao, ja vidi, ovi su preživjeli ovaj film, mogli bi da gledaju još nešto. Da, kao, ne želim da znam šta će sljedeći da nam uvali. Kao, ne. Da, a uskoro ide Suicide Squad. Nije, u stvari to bi bilo dobro. Mogu, da. Da, može. Da, još jedno, hvala što ste nas gledali, slušali, hvala što ste subscribe-ali na naš kanal, ukoliko još niste, crveno subscribe dugme, kliknite i pratite nas dalje i vidimo se.